Naravno, nastavljam. Oni su oduševljeni što se ja bavim dizajnom i to je nešto što ih je baš onako puno privuklo kod mene. Obožavaju moje haljine i stalno bi tražila da nesem haljine, da ja vučem kofere iz Srbije za Los Angeles i New York. Nastavljam, naravno. Planiram da imam revije u New Yorku i Los Angelesu. Radim na tome, tako da bit će dosta toga. Dobro, dobro. Pored revija ti ćeš tu držati i reviju i koncert u isto vreme, ali tako? Pa možda, možda da. Da. Iz jednog možda. U dva. Da, jako je to interesantno. Tako da, nije naporno? To je neki, pa jeste, jako je naporno. Mm-hmm. U jednom trenutku pomislim da li mogu da izdržim sve to, pogotovo kada putujem svakog dana u drugi grad, u drugu državu. Jako je naporno, ali ja to volim i...